Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Sve osobe sa invaliditetom koje se u Srbiji opredele za bavljanje vrhunskim sportom su svakako šampioni. Ako još postanu i najbolji na svetu, onda su za svako divljenje i poštovanje. Naš večerašnji gost je paraolimpijski šampion. Uz najsjajnije odličije u Riju je osvojio i bronzanu medalju. Evropski šampion i vicešampion. Na svetskim kupovima osvojio je 6 zlatnih, 2 srebrne i čak 5 bronzanih medalja. Vlasnik je više nacionalnih, evropskih, svetskih i paraolimpijskih rekorda. Od važnijih rezultata kada je nacionalni program u pitanju, 2005. je bio najuspešniji takmičar Lige osoba sa invaliditetom, dok je 4 puta bio sveukupni pobednik ove lige. Dobitnik je mnogih priznanja. Večera sa nama najbolji sportista Paraolimpijskog komiteta Srbije u 2016. godini, Laslo Šuranji. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, hvala. Još jednom sve čestitke, veoma impresivna karijera. Sve ove medalje, gde ih sve držite? Imate li mesta za sve njih? Pa hvala još jednom na čestitkama. Pa, polako počinje da bude problem. Znači, ja sam već i razmišljao, jel te na svetu postoje puno uspješniji sportisti od mene, pa sam baš razmišljao gde oni sve to drže, ali pa to je za sada sve spakovano. Jel tako? Samo ono, najvažnije se drži na, jel te, da, na display, tako reći, da oni koji dođu mogu da vide, ali ono, sve što je starije, to se sklanja, jel, za sad. Kažite mi, šta je to za vas ovako najznačajnije od svih tih medalja? Pa, svakako sad, ova zlatna medalja u Riju. Naravno, puno zlatnija mi je moj prvi najveći uspeh na evropskom prvenstvu. Ona mi je onako najdraža u sećanju. To mi je došlo puno kasno, jel? Ja sam se jako dugo borio za te medalje. I eto, ne samo ja, već i cela moja reprezentacija, znači ne moja, već i moje kolege. I ta zlatna medalja mi je, eto, najdraža. O olimpijadi ćemo posebno pričati. To je nešto najsvežije što se dogodilo, kao što ste sami rekli, najuspešnije. Još jednom u ime cijele nacije da vam se zahvalim zaista na velikoj radosti koju ste nam učinili tih dana. A ja bih voljela da mi krenemo od samog početka. Dakle, vi ste igrom slučaja, nesrećnim spletom okolnosti. Vi ste inače kao dečak imali mogućnost da se bavite različitim sportovima, ako se ne varam, je li tako? Pa jesam se ja uprobao. Ja sam uvijek voleo taj neki sportski život. Privlačili me mnogi sportovi i to što sam u Novom Bečeju mogao kao dete da uprobam. I vaterpolo. Kao malo veći, jel, tinejdžer, sam se uprobao. Vaterpolo sam mnogo voleo, vodu i Novi Bečej je udaljen 10 km od Starog Bečeja, ali Stari Bečej je imao jedan tradicionalno dobar vaterpolo klub. Tu sam počeo malo da se bavim vaterpolom. Koji su to sve bili sportovi koji su vas okupirali? Pa voleo sam, kao mladić sam voleo jako stolni tenis. Rekreativno sam se bavio košarkom, to mi je mnogo, imao sam i visinu i sve. To sam mnogo cele godine smo igrali. Međutim, kao treninge sam voleo jako, počeo sam se baviti kuglanjem. Kuglanje je mnogo tradicionalan sport u Novom Bečeju. Mnoge generacije su se bavili njime. Imamo mnoge uspešne sportiste. Čujem da je i vama isto dosta dobro išlo. Pa išlo je. Ja sam pre moje povrede bio u prvom timu kuglača. I tokom leta, znači tad kad je bila moja nesreća, smo se spremali za mnoga takmičenja. Išlo me mnogo dobro i da sam ostao u tome, verovatno bi bio uspešan. Da li možemo da saznamo šta se desilo? Imali ste 18 godine, nepunih 18 godina kada vam se desila nesreća? Pa da, mislim, to je, ne volim ja preterano puno o tome da pričam, to je jako davno bilo. Ali čisto ako može, recimo, da se spasi neko
Pa ne može, nije to, to se dešava. E pa to sam htjela da vas pitam. To je bio letnji raspust između moje, između treće i četvrte godine srednje škole. I otišli smo na kampovanje i skočio sam u malo pliću vodu nego što je trebalo. Nije to bio plićak, ali eto. Skočio sam na glavu, udario u dno i povredio dva vratna pršljenja. I posle toga vam se život, kako vama, tako i vaše porodice, je li tako, okrenuo tumbe na opačke, trebalo je podići se, vi ste uspeli. I kako je posle to izgledalo? Kako je uopšte došlo do toga da vi počnete da se bavite streljaštvom? Koliko znam, ja se izvinjavam, ali sam malo ovako istraživala, pa sam došla do podatka da ste vi i ranije pokušavali da se bavite streljaštvom, ali da vam je tadašnji profesor rekao, nisi ti toliko talent. Je li to tačno? Ili pa jeste, ali da ostavimo na tome. Znači, ne bi voleo tome sad. To je opet stara priča. Znači, ne, ali to je... To je neko drugo vreme bilo. Zar vam ova zlatna paraolimpijska medalja nije jedan ovako dodatni motiv i neka satisfakcija za sve te, recimo, nepravde koje su bile? Ne. Pa ne bavim se ja tim. Ne tim. Mene to ne zanima, ja sam svoje učinio. To je tako tada ispalo i ne volim ja o tome. To je, ne znam kako je to stvari dospelo u javnost, ali eto, neki tabloidi. Da li vas je taj profesor možda video posle sa medaljom? Pa je, sa medaljom možda ne. Sa medaljama? Sa medaljom možda ne. Ja ne verujem da se on uopšte seća u tim detaljima. Davno je to bilo. Mislim, on je tad bio dosta star kao profesor. Sad je još stariji. Znači, ne volim ja o tome. To je bilo pa prošlo. Dobro, hajmo onda da pričamo o lepšim stvarima. Da. Počinjete da se bavite streljaštvom. Kako? Kako pa ste... Ja, posle moje povrede, znači, ipak je to jako veliki šok i mnogo je teško. Znači, prvih par godina, dok se to slegne i dok čovjek shvati šta je sad u stvari bilo. I onda, naravno, traži njemu srodne duše i tako sam ja se učlanio u kako se ono beše zove, to je udruženje osoba sa invaliditetom, mm-hmm, Banat u Zrenjaninu, gdje sam, eto, imao prilike da sretnem ljude iste ili slične sudbine, da vidim kako se i čime se oni bave, da, mm-hmm, da život teče dalje. I na tako jednom druženju sa njima je bilo opcija, eto, malo da se oproba neki sport, među ostalom i pucanje iz vazdušne puške. Tada je tu bio prisutan jedan trener streljaštva, Radu Vasilije iz Zrenjanina, koji je taj prvi dan kad sam ja uzeo vazdušnu pušku u ruke rekao da ja imam talenta za ovo. Mm-hmm. I da bi bila šteta kad se ne bi ovim bavio. I eto, ja sam tada dobio iz udruženja jednu vazdušnu pušku. Ja sam to među tim domaćim našim takmičenjima malo trenirao u dvorištu, jer u Novom Beču mi nemamo streljački klub. Tako da sam ja odmah vrlo brzo... U čijem dvorištu ste vi to vežbali? Pa u našem, u svojem dvorištu. U svom dvorištu? Onako stavite... Ako najprostije. Konzeru? Ne, u metu. A meta, dobro. Od prvog dana ja treniram propisnu metu, znači gađa se u metu propisano. Ali to je bilo ono, na zidu meta i opalim. Ne znam koliko sam imao baš želje i volje tog dana i onda se ode na takmičenje. Međutim, ja sa toliko malo treninga, ja sam počeo odmah da postižem neke... Zapažene rezultate? Pa zapažene rezultate koje je zapazio moj današnji
jeli, selektor oko, Nenad Pajić. I on mi je isto tako malo motivisao, govorio kako ja mogu i da ako budem radio da će to biti samo još bolje i bolje. I onda sam ja krenuo tako, eto, sve češće i češće da treniram i da postižem sve bolje rezultate. I kada su krenule ti prvi odlasci na takmičenja? Pa ja sam prvi put nastupio za reprezentaciju Srbije 2005. godine. Mi smo otputovali u Nemačku sa najzaostalijom opremom koje može da se zamisli. Jeli, mi tada nismo imali reprezentaciju u streljaštvu već sigurno jedno 20 godina. Svet streljaštva ili ti streljaštvo u svetu je uznapredovalo i mi nismo bili svesni ni pravila tačno međunarodnih, ni propisa, ni opreme kako to treba da izgleda. Međutim, kako smo se mi prvi put tada pojavili nakon puno godina, malo su nam i progledali kroz prste, malo posavetovali šta, kako treba. Mi smo tada videli, oslikavali, fotografisali ostale strelce, tako da smo mi ubrzo nakon toga nabavili sve što je potrebno. Tako kao vam je pomogao? Država ili... Pa kao reprezentacija nam je sigurno puno država pomogla. Međutim, meni lično je najviše pomogao tadašnji naš predsednik opštine, Milivoj Vrebalov. On mi je prvi put primio u opštini i on mi je tada pomogao u nabavci prve moje vazdušne puške. Da li znate gde ste sve bili? U pa kojim ja, sve zemljama? Pa ja ne. Ne, toliko toga pa ste proputovali. Mislim, nije to sad količinski toliko puno zemalja, jer mi jako često se vraćamo na ista mesta. Znači, svetski kupovi se tradicionalno organizuju u određenim gradovima gde je to dobro urađeno i pristupačno i po pravilima. Tako da se mi vrlo često vraćamo, ali i onda tako neke izlete u neke zemlje gde se jako retko odlazi, ja to ponekad i zaboravljam. Bilo je to jednom, tako i na američkoj ambasadi su me tako ispitivali, ja sam se mogao zakunem da ja nisam bio u Slovačkoj. Međutim, oni u pasošu gledaju i tu je, kako niste bili ja. A ja sam mogao da se zakunem da nikad nisam bio. Koliko imate ove mogućnosti da malo i obiđete grad u kome se nalazite, u kome su ta takmičenja? Pa jako malo. To će vam svaki vrhunski sportista će vam reći da mi to tamo idemo zbog takmičenja. Uglavnom to bude jedan dan, možda. Možda. I Riju smo jedan dan imali pre nego što smo se vratili, malo smo obišli. Isto tako je bilo u Londonu, jedan dan smo obišli. Na manjim takmičenjima čak nemamo ni taj jedan dan. Uz AMS osiguranje obezbedite. Osiguranje od autoodgovornosti. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Zemun je bliži od Rima. Lana Shop. Evropski standard u odevanju. Specijalna hirurška bolnica Hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom.
Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sopstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničarska 13, Beograd. Rekla sam u samom uvodnom delu da ste na svetskim kupovima zaista imate veliki broj medalja. Međutim, sada bih voljela da kažemo nešto više o vašoj prvoj, i sami ste rekli da vam je onako srcu poprilično draga ta evropska medalja. 2013. je osvojate, tako? Da, 2013. Posle ste evropski šampion u Španiji. Tako? Španija je isto tako jako retka zemlja, tamo sam samo taj jedan put bio. Vama dovoljno? Dovoljno, da. Videli smo. Gde ste bili? U kom gradu? Da li Alicante. Bilo je Alicante. Pa jeste, ja sam tad već, jeli, od 2005. godine, ja sam odlazio na evropsko i svetska prvenstva, međutim, imao sam ja i formu i rezultate, i međutim na tim takmičenjima jednostavno se nije poklopilo, kao i u Londonu. Ja sam 2012. otišao spreman, isto kao i sad u Rio, i imao sam rezultate, međutim eto, taj dan kad se održava takmičenje, u streljaštvu je mnogo bitno kako je čovjek raspoložen, kako mu je psiha, kako mu je... Da li ima tremu, meni je ipak to bilo prva paraolimpijada. Paraolimpijada, da. Ali eto, stigao sam do 2013. i onda sam uspio. Da eksplodirate i da pokažete koliko možete i šta možete. Pa jesam tad postavio i svetski rekord, koji nisam, u prvi mah kad sam pogledao semafor, nisam verovao da je to sad svetski rekord. Vidio sam ja da sam prvi, da je sve okej. Ja bi time bio zadovoljan, super. Ali posle mi selektor kaže da je to i svetski rekord. To je bilo u disciplini vazdušna puška, stojeći stav, je li tako? Jeste. Dobro. Na isto tom šampionatu ste i vice šampion, je li tako? Osvojili ste i srebrnu medalju. Pa jesam. To sam malokalibarskom puškom u disciplini trostav. Isto sam tako imao jako dobre rezultate na treninzima, ali na prethodnim takmičenjima jednostavno se nisam pokazao. A šta se to desilo tog dana? Pa, da li nije to isti dan. Znači, prvo sam osvojio zlato i onda sam verovatno došao malo opuštenije na to takmičenje. Nisam ja tad, Bog zna kako, dobar rezultat postigao. Ja sam ušao kao deveti u finale i to ostaje kao jedan kuriozitet, jer osmoro se ulaze u finale. Ja sam ušao kao deveti jer smo imali na takmičenju jednog iz Australije. Dobro. Pošto je nama evropsko prvenstvo otvoreno, ali pošto je on iz Australije, nije evropljanin, tako da su mene stavili kao devetog u finale. Bilo vam je suđeno. Da, i onda metak po metak ispadao jedan, drugi, treći, četvrti. Ja nisam imao prilike tada da vidim semafor, kako stojim sa rezultatima. Ali do kraja, na moje čuđenje, ja sam došao na drugo mesto, tako da sa devetog. Pa fantastično, tako da ste se od tog evropskog šampionata došli bogatiji i za jedno zlato i za jedno srebro. Pa jeste, to takmičenje je bilo najuspešnije, ne samo za mene, već i za moje kolege. Mi smo sa tog evropskog takmičenja se vratili sa 11 medalje. Da li ste se nešto posebno pripremali za to evropsko takmičenje ili je sve bilo kao i pa pre toga? Pa mi se isto pripremamo za svako takmičenje. Znači, to je stvarno jako, jako težak period priprema, puno rada, puno stručnog rada sa trenerima, tako da, znači, ništa specijalno, samo, eto, tako su se poklopile te kocke. Ta moja, pošto ja uglavnom nastupam kao prvi od mojih kolega,
vazdušnom puškom, tako da ta moja zlatna medalja možda dala malo nekog zaleta i onda je povukla ostale. I ja, meni je mnogo drago da su tada skoro sve moje kolege uzele neko od odličija. Pa nije ni čudo što ste strelac, zato što toliko ste smireni, toliko, jer to je u stvari glavna osobina svih strelaca, da moraju da budu mirni, koncentrisani, pažljivi. Uopšte, jel vas bilo što može iznervirati? Ne. Mene? Da. Pa dobro, može, ali na trenutak meni to ne ostaje zadugo. To bi trebalo da bude osobina svih strelaca, nije, ali pokušavaju, znači, na razno razne načine. Svi koji se bave streljaštvom moraju da se smire, jel, na takmičenju. Ako nisu smireni, onda nema ništa od rezultata. Kako vama polazi za rukom? Jel imate, jel slušate muziku ili ste sami sa svojim mislima? Da li mogu da utiču drugi takmičari? Da li vas provociraju? Da li ima toga možda? Naravno da ima. Stvarno? Toga svugde ima toga. Stvarno? Svugde to postoji u svakom sportu. Ne bukvalno da se provocira, ali dovoljno je čovjeku usaditi malo sumnje u samo razmišljanje, tako da je to... Radite vi to? Ne. Pa ne. Ne. Ja ne vidim ja tu puno... Šalim se. Puno razloga da vi kome to da uradimo. Ne samo ja mislim da moje kolege, mi to nismo tako vaspitani od strane... Selektora, poznavajući selektora, da. I samih trenera, znači mi idemo, radimo, samo gledamo svoje, trudimo se da isključimo ono ostalo, radimo naš posao najbolje što umemo. Je li opasan selektor? Pa jeste. Jeste. Strog ali pravičan? Pa ne, on je strog čovjek, inače dobar je čovjek, nije slučajno tu u ulozi u kojoj je. Ja se trudim da ne pravim problema, tako da ja nisam imao problema ni sa kima. Tako i izgledate. Tako, hvala. Pa trudim se. Mislim, ne može se profesionalno baviti ničim ako čovjek nije prisutan i u tom trenutku kako treba. E sad, šlag na tortu. Dolazimo do olimpijade, odnosno do paraolimpijskih igara u Riju 2016. godina, septembar mesec, pripreme su trajale nekih 40 dana, je li tako? A pripreme su trajale. Trajale i trajale. Mi smo krenuli to pre par godina, znači ne priprema se za takmičenje poslednjih nedelja. Sama priprema i tempiranje forme traje možda celu godinu pre olimpijade, znači nije to sve na brzinu. Meni je jako teška godina bila predolimpijska, mnogo su se treniralo i radilo. Nisam govorio nikome koliko mi je teško, ali ja sam u posljednjih nedelju dana samo razmišljao da se skaću, da se vratim iz Rio, što mi nije bilo Rio u glavi, već samo da se kaćemo, da se vratimo. Čekajte, pre nego što ste otišli u Rio? Da, bukvalno tako. Znači, ja sam samo čekao da se vratimo. I čekajte, došli ste u Rio. Pre svega me interesuje kakvi su uslovi bili tamo. Za razliku, eto, možete da poredite sa Londonu, bili ste u Londonu. Kako je to izgledalo tamo? Uslovi su vrlo slični. Znači, to olimpijsko selo se sagradi posebno i uslovi su skoro slični. Znači, to olimpijsko selo koje se sagradi, to su uglavnom, znači, to se grade stanovi koji se posle olimpijade prodaju. Možda sa nekim tu i tamo promjenama, malo se dograde zidove, ruši zidovi, ali uglavnom to su stanovi. Pa dobro, u Riju su tu i tamo postavili neki malo problemi, kao da se to malo pri kraju zbrzalo i malo je više bilo kozmetike, pa kad smo videli u stvari šta je ispod, onda je to malo... Ali uglavnom mi smo bili zadovoljni. Nama je puno važnije kakva su borilišta,
Samo strelište je bilo dobro urađeno, ono isto bilo novo. To mislim da, da će ostati za vojsku tamo, da će vojsku koristiti. Sve je bilo tu i tamo po nekom pravilniku. Strelište je kao svako drugo strelište. Da li se sećate kako je izgledao taj tok do zlatne medalje? Pa sećam se kako ne. Ja sam imao dva takmičenja pre zlata u vazdušnoj pušci. Tu nisam uspeo, imao sam mali peh u stojećem stavu. Ja sam ušao u finale, ali eto nisam uspeo da uzmem skoro pa sigurnu medalju. Međutim, to vas nije demoralizalo uopšte? Pa ne. Ja sam bio u kontaktu sa mojim sadašnjim trenerom, Draganom Markovićem iz Novog Sada. Tako da smo mi telefonski bili u kontaktu, pa me evo malo eto, tešio i smirivao i eto, ja sam u dva dana uspeo da zaboravim sve što je bilo, da krenem iz početka. Taj dan u Trostavu je jako bio dugačak, jako težak. Ta disciplina i to takmičenje meni traje 3 sata samo pucanje, kvalifikacije. Znači, tada sam saznao da sam u finalu. Finale potraje posle sat vremena pauze, ali još sat vremena finala. To je baš iscrpljujuće. Onda kad sam uzeo te medalje, onda su me odveli na doping kontrolu. Aha. Tako da je to još potrajalo dva sata dok smo se vratili u olimpijsko selo. Ja sam bio iscrpljen. Uopšte nisam imao snage više ni da se radujem, ni da razmišljam. Tamo jedva sam čekao da se domognem malo kreveta, da prilegnem. Međutim, sačekali su novinari. Tako pa vam ni, oni nisu dali da se odmorite. Pa eto, nisam stigao tad još sigurno 2-3 sata dok sam stigao. I krevet. I krevet. I onda sam bio tako u nekom polusnu i uopšte nisam tada sad znao da li je ovo sad sve san ili java. To je bilo stvarno veliki uspjeh. Kad ste se probudili, ono medalje i dalje tu. Pa jeste, tu je. Je li tako bilo? Pa, bukvalno jeste. Sjajno, bravo. Svaka čast još jednom, zaista sve čestitke. Ja sam sigurna da će biti toga još i da ćemo se još družiti mi ovde kod nas u našem klubu šampiona. Ovo je samo tek prvi deo našeg druženja. Ja moram da kažem da sam, pripremajući se za ovo naše večerašnje druženje, saznala između ostalog da volite da se neki put motivišete i sa nekim mislima velikih ljudi i da vam je jedno od ovako posebno dragih, hoćete vi da kažete ili ja da kažem? Pa mogu ja. Ja volim da pročitam te neke misli, citate sa interneta i zapisujem sebi tako u moju malu zbirku i pokušavam njime da se motivišem. Međutim, moja najdraža je da parafraziramo Klasius Clay ili ti Muhammed Ali je često znao da govori kako mrzi svaki minut svojih treninga i da ne voli da trenira. Međutim, uvijek govori o sebi jeli, da ne odustaje, da se bori sada i da nakon toga živi kao šampion ostatak života. Šampionu, hvala puno za ovo večerašnje druženje. A hvala i vama što ste se i večera združili sa nama. Do sledeće nedelje i sledeće šampionske priče. Laku noć.